Ne, jao, ljudi. Laže, šumi. Znam da laže, opet tako igram. A kako ja to igram, izvini? Aces, oh, yes, king. Kamo da gledamo tarat. Ja bih rekao što mi ću gledam tarat. Alo. Laže. $73,1 para di componente to... Čiju, laž. Folira odmah ću ti kažem, folira. Ja to demantujem. Ne full ovaj put, daj. Ovo je dečko. Jebem ti decu i ženu i da Bog da ti... E sad, ovo može bude malo zajebano. Može. Smo ja retardiran ili... Nije, daj iskreno, daj To se iskreno. me dešava. Daj iskreno, uvijek kanali. Nije izbacilo. Koga je izbacilo? Kako je te, nego sam sviđa poruka. Pa ugašeno mi je sve. Ja sam Ovo treba rekao, bude zeleno. pa ja ti čitam tarot. A da, Vidio sam ja to sve unapred. update igrice. Neću ovaj, neću. Hoće. Tarot Ne. ne laži. Evo pre, slago tarot. Ne laž. Brate, znaš kako ja u ovog šambija nešto mnogo sumnjam, ali ovaj Gotivi ga. put ću da ga preskačim. Mnogo bi gotivi. Šalio si se. Razumi me šta sam ti rekao, skili mi se s kurca, jebem ti familiju. Ja šami. Ovaj put je lađen, Ne 100%. panu. Šta je bilo bre? To ću te razvalim. Piku jedan. Gledaš sam preko puta, ja uvijek pobeđujem. Ko bre spamova govna mrtva bre? Biku. Gledaš me tu malo čudno, a? Ko drka ove zvuke mrtve bre, jebote više. A zeka. A ja igram koji ti govori. Ma igram, sve će to pa kao ne bre. Ja bi iskreno pritisao tu X. Evo, ja ću. Ma nema potrebe kad imam pravu down. Op, Ozbiljno! tu i ono. Ajde vidimo kom će sad gledamo tarot. Selektor on gleda. Evo ti pod orupko malo. Ako pogledaj mi oči. Evo ti gledamo. Ovo ti ovo. Gledam konja, evo ganđa. Priča, ja gledam ovog majmuna iza tebe i kažem da lažeš. Ja ti kažem da ne lažem. Ja, ništa momci. Čutim, ne čujem, ne vidim, majka plače, puca. Šta ti je bre, si dole se vozi? Da nemo šan. Zakonom je Tony Montana. Zeko, ćeš ti kažem kako si sinoć izgubio posljednji game. Tako. A bio ti upaljen stream. Imam ti ide tu pičku. Jebote više, pa prosim drkate ova govna. Ne padam, ne, moj se nadam. Siguran. Let's see if Nick's still on my side. A još jednu pauzu. Ajde, ja idem sva. Čekaj, Ajde važi. mora da budem taj Gronkler. Ej bre, pazi, ja sam bre, beži, ja sam bre, Gronkler. Startuj. Neću redi. Vidiš šta ga karti. Unstable. Vidi ga, vidi vrat. Ne padam. Ne, nisam to teo. Al može. Jedi govna, jebem ti dete i majku i sve ti je... Idi ti u pičku.
Šta ti kažeš Lazo na ovo, a? Proverena informacija. Ako je proverene, ja ću bacim jednu fake karticu. Ako sam te Lazare učio. Jednu fake karticu. Ali ja kažem da je ovo fake. Jebem ti dete, imao sam 2 kraljice i 2 džokera i ti me novo kolaš. Jebem li ti dete u pičku.